Dobar dan svima. Jesam. Pa povod je, kao što je i najavljeno, istraživanje Beogradskog centra bezbednosti, jer 52% građana smatra da u slučaju sukoba Srbija treba vojno da interveniše na Kosovu. Smatramo da je to veoma alarmantan podatak i zbog toga smo sazvali ovu konferenciju za štampu. Jer da Srbija treba vojno da interveniše na Kosovu i Metohiji u slučaju izbijanja sukoba smatra 52% građana, dok se 47% anketiranih izjasnilo da bi bilo spremno i lično da učestvuju u tome. Istraživanje je pokazalo takođe i da je 54% ispitanika zabrinuto da će u budućnosti doći do stvaranja Velike Albanije, 40% je ocenilo da kosovski Albanci imaju najveći interes da otpočnu sukob na Balkanu, oko 58% ispitanih smatra da bi Republika Srpska trebalo da se otcepi od Bosne i da se pripoji državi Srbiji, pri čemu ogromna većina ispitanika smatra da takav rasplet ne bi doveo neminovno do sukoba. Iznoseći ocene o spoljnoj politici Srbije, 40% ispitanika je navelo Rusiju kao najvećeg prijatelja Srbije, dok 72% ljudi smatra da je ruski uticaj veoma povoljan i pozitivan po naše interese, a kada je reč o stavu prema Evropskoj uniji i evropskim integracijama, samo 9% ispitanika smatra da je članstvo u Evropskoj uniji glavni spoljno-politički prioritet Srbije, dok petina smatra da bi država trebalo da uskladi svoju spoljnu politiku sa Briselom, samo petina. Rezultati istraživanja pokazuju da 51% građana ne podržava članstvo Srbije u Evropskoj uniji, naspram 46% ispitanika koji bi se opredelili za članstvo. Ovo sam ja ukratko samo pročitao, izneo podatke do kojih je ovo istraživanje došlo i zaista se radi o poražavajućim podacima i jako je važno da proanaliziramo i izdiskutujemo kako smo mi do ovde došli, kako je moguće 2020. godine da imamo ovakve podatke, odnos prema Evropskoj uniji i ovakav pogled na neku našu ratnu prošlost iz koje nikako da izađemo, jer očigledno da je ta ratna prošlost koja nikada nije objašnjena i koja nikada nije analizirana na pravi način, a o političkoj artikulaciji tih analiza i objašnjavanju interesa Srbije, gde je taj interes Srbije, tek nema govora, jer slobodno mogu da kažem da apsolutno dominira kultura zaborava i relativizacije ratova 90. godina i to je osnovni razlog zašto mi imamo 2020. ovakvo istraživanje. Nisu se građani promenili, to su isti ljudi. Govorimo o generacijama preko 18 godina koje su obuhvaćeni ovim istraživanjem. Znači, ljudi koji su danas 50-60 godina imaju, pre 20 godina su imali 30 ili 40, bili su u mlađoj kategoriji i ti isti ljudi su se tada izjašnjavali 2001. i 2002. u mnogo višim procentima ka evrointegracijama, u mnogo višim procentima čak i ka NATO paktu, iako smo izašli iz bombardovanja samo godinu dana pre toga. Šta se onda desilo da 2020. drastično se promene te cifre i da ljudi u Srbiji ne vide, čak ne mogu da usklade ni svoj lični interes sa opštim političkim interesom društva, bez obzira što najpotentniji deo stanovništva, mladi, studenti, završeni, stručnjaci, lekari, koliko nam sada recimo nedostaju samo u ovoj krizi, odlaze i odlaze svi na zapad. Niko ne odlazi na istok, gde recimo iz ovog istraživanja većina društva vidi najveći interes u Rusiji. Kako je ovo moguće sve artikulisati i uskladiti u jednu normalnu političku opciju koja bi morala da traži podršku na sledećim izborima i baš zbog ovakvih rezultata koji su poražavajući. Naš savez je nastao na tri tačke oko kojih smo se lako dogovorili. Jedna tačka je Srbija na zapadu, druga tačka je što pre rešavanje kosovskog problema koji nam visi kao teg o vratu, koji nas je anestezirao i zaustavio, i treća tačka, novi ljudi.
u politici. Smatram da su ove prva dva jako povezana sa ovim istraživanjem i nastanak ove naše političke opcije, za koju se nadam da će uskoro postati dominantna alternativa ne samo vlasti, nego kompletno političkom establishmentu, sa jasnim političkim ciljem i jasnim političkim programom kako doći do tog cilja, jer ovo istraživanje nam je najveći dokaz da smo u pravu kada smo se okupili po ove tri tačke, a posebno po ove dve, prve koje sam naveo. Relativizacija ratne prošlosti je počela 2003. godine nakon atentata na premijera Đinđića, jer do toga atentata smo imali drugačije cifre u istraživanjima i drugačije prioritete društva i političke i drugačije kriterijume i drugačije ambicije društva. Mi smo sada otupelo društvo, jer sve vlade od 2004. koju je počeo da vodi Vojislav Koštunica pa do današnje Vučićeve su se trudile da relativizuju 90. godine, trudile su se da neguju zaborav i trudile su se da praktično, mogu da kažem, brane tu ratnu prošlost Srbije koja je apsolutno bila neslavna. Da je ta zaboravnost dominantna, to evo i jutros možemo da vidimo kako je zamenik gradonačelnika Goran Vesić najavio da će u sklopu izmena i dodeljivanja novih ulica u Beogradu jedna od ulica poneti ime i Aleksandra Tijanića na predlog Udruženja novinara Srbije negde u Beogradu. Šta ja sad mogu da kažem na to, osim da Aleksandar Tijanić je bio čovek koji je u predvečerje atentata se proslavio čuvenom rečenicom: ako Đinđić preživi, Srbija neće. Pa šta imamo kao rezultat 2020. i kako da ga protumačimo kroz ovo istraživanje koje smo dobili? Pa imamo rezultat da je Srbija na moralnom izdisaju, onako kao najbliže rečeno, i imamo vrlo preživelu politiku koju podržavaju poslednjih 17 godina sve vlade, a naročito ova Vučićeva poslednjih 8-9 godina će sada, a u izvedbi te politike najveću i najaktivniju ulogu očigledno imaju bivše perjanice od Siniše Malog, Zorane Mihajlović, Gorana Vesića, pa evo sada i Gordana Čomić. Ne smemo da dozvolimo takvu politiku koja dominira ovde i moramo da ponudimo alternativu društvu kako bi društvo shvatilo da je interes naš na zapadu, ne samo kao pojedinaca, jer nam deca odlaze tamo, integrišu se, tamo im ne smeta ni tržišna ekonomija, tamo im ne smeta ni NATO pakt, tamo im ne smeta ništa, potpuno nalaze svoje utočište i svoj mir, a ovde naše društvo ne želi odlučno da napravi taj politički korak i krene putem tih integracija. Ovo su veoma upozoravajuće cifre i morali smo da skrenemo pažnju na ovo što se događa kao trend i prosto moramo da zaustavimo to. Najbolja opcija i najbolji način zaustavljanje takvog trenda je profilisanje jasne političke alternative koju mi činimo i ja sam siguran da ćemo na sledećim izborima da ponudimo građanima jasno objašnjenje zašto je Evropska unija vrhunski interes, jer Evropska unija nije samo novac i nije samo lagodan život, nego je prosto sveobuhvatan interes koji moramo da ostvarimo. Da bismo do tog cilja došli, moramo i da kažemo istinu šta se događalo 90-ih, moramo da imamo iskren odnos i prema problemu sa Kosovom, jer ne možemo drugačije. Ako ne budemo iskreni šta je dovelo do tog problema, onda ne možemo ni da shvatimo značaj Evropske unije. Jer ako sve politike unazad 17 godina ovde nam objašnjavaju morate da priznate Kosovo da bi ušli u Evropsku uniju, u prevodu nama Evropska unija otima deo teritorije, to prosto nije tako i to nije tačno. Ovde smo došli zbog toga što je neobjašnjeno društvu šta se desilo i zbog čega smo mi u ovakvoj poziciji. Ja sam siguran da ćemo se mi potruditi kroz ozbiljnu artikulaciju da objasnimo društvu zašto smo ovde u ovom glibu i šta je neophodno da uradimo kako bi Evropska unija ovde bila afirmisana kao ozbiljan
budući partner, a ne kao neko ko nam otima teritoriju. Hvala. Hvala, izvolite, gospodine Zelenoviću. Hvala lepo. Mogu li samo da... Dakle, ja bih volio zaista da predstavim i građanima i naravno javnosti šta znači jedan ovakav izveštaj. Šta on znači u životu. Stavite se u poziciju ljudi koji u ovom trenutku treba da investiraju neki svoj novac u neki posao u Srbiji, bilo gde. I bilo da su u pitanju domaći ili strani investitori. Neko ko želi da razvija svoj posao kao programer ili želi da napravi preradu nekakvih domaćih proizvoda ili na kraju kraja želi da napravi ozbiljnu industriju. I sad uzme i čita ovaj izveštaj. Ja treba da ulažem svoje pare tamo gde mi miriše na sukob, tamo gde će neko da vodi rat, tamo gde postoji raspoloženje u javnosti da se ratuje. A neću nikad uložiti svoje pare. Ni strane, ni domaće. Iz ovakve pozicije naši izgledi da živimo dobro u sledećim godinama ili decenijama su nikakve. Ovde neće niko ostati da živi. Kogod bude imao bilo kakvu sposobnost, gledaće način da što je moguće pre utekne odavde. I mi sad treba kao društvo donesemo odluku. Da li želimo da se pomirimo sa takvom stvarnošću ili ćemo da uđemo u nekakav proces u kome je promena moguća. Zoran Vuletić, dakle ne Olenik, nego Zoran Vuletić koji predstavlja Građanski demokratski forum, ja kao predsednik stranke Zajedno za Srbiju, ne davimo Beograd i srce grada, smo se dogovorili da menjamo stvarnost. Dogovorili smo se oko tri najvažnije tačke. Pozicija Srbije na zapadu, brzo, odnosno što je moguće pre rešavanje Kosova i novi ljudi u politici. Dakle, zašto je rešavanje pitanja Kosova najvažnije pitanje? Dakle, da se razumemo, mi smo za to da se ovde, u ovim krajevima i u ovom prostoru desi trajni mir. Trajni mir nije moguć ako mi ne uspostavimo jednim dogovorom i razgovorom prilike da nam taj mir omogući napredak. Šta znači kada imate trajni mir? Onda imate okolnosti u kojima ljudi mogu da ulažu svoj novac, u kojima može da se dođe do prilike da se živi bolje. Bolji život ne znači samo nove fabrike. Iz novih fabrika izlazi situacija da se mi bolje školujemo, odnosno da se naša deca bolje školuju, da se bolje lečimo. Kako da imaju veće zarade lekari, kako da imaju veće zarade prosvetari, ako nema iz čega to da se stvori. I ovo nije pitanje koje će se staviti samo ispred Vučića ili Boška Obradovića, kao što ovo nije pitanje samo moje ili Zoranovo. Nije Kosovo samo naše. To što Vučić želi da stvori takvu atmosferu u kojoj je to pitanje nas protiv njega ili njega protiv nas, to nije tako. I mi iz tog okvira moramo da izađemo. Izaći ćemo tako što ćemo od kosovskog pitanja učiniti demokratsko pitanje. Dakle, mi želimo da se uključimo u proces rešavanja. Istorija nam kazuje da što se više odlaže, mi sve gore živimo. I situacija je sve teža. To ne znači da ćemo mi ni da prodamo, ni da predamo Kosovo. Nego ćemo se uključiti u proces i vidjeti kako i na koji način da taj proces dovede do rešenja koje će ovde obezbediti trajni mir. Mi smo to obavezni da uradimo. I želimo da sa tim upoznamo i građane. I evo baš naše organizacije se spremaju za jednu kampanju koja je moguća u ovim epidemiološkim uslovima da bismo pojasnili šta je to što želimo da uradimo. Druga važna stvar, nije samo Kosovo to što nas opterećuje i nemogućnost da na dobar način dođemo do rešenja. Evo videli ste iz ovog istraživanja, ljudi su zbunjeni. I ne slučajno. Mi tražimo i mi mislimo da Srbija treba da bude deo zapadnog sveta. Zato što se tamo najbolje živi. Zato što su tamo garantovane slobode, zato što je tamo najbolje obrazovanje, zato što je socijalna zaštita i zdravstvena zaštita na najvišem nivou.
Na zapadu se najbolje živi i mi želimo da živimo takav život. Imamo pravo na takav politički stav. I nemamo problem da o tome pričamo. I nemamo problem da takav stav zastupamo. I borit ćemo se za njega. Borit ćemo se mirnim putem, tražit ćemo rešenja mirnim putem i želimo da ohrabrimo građane po Srbiji da se sa nama uključe u tu borbu. Dakle, ovo je poziv svim građanima, pojedincima, institucijama, inicijativama, pokretima, strankama, da se uključe sa nama u borbu za normalan život. Mi moramo da izađemo iz ovog limba u koji nas je uvukao Vučić. I moramo da izađemo na najvažnijim i najtežim pitanjima kako bismo mogli da sve ostale onda pitanja koja su zapravo suštinski utemeljena u ova tri izvučemo kao izvedena pitanja. I pred Srbiju je došao trenutak da o tome odlučuje. Mi verujemo da ova politika može da nađe podršku i kod drugih. Verujem da će se našem pokretu priključiti i ostali i da ćemo vrlo brzo postati jedan značajan politički faktor koji nema straha i koji na dobar način otvara sve najvažnije teme. Izvolite s pitanjima. Hvala, izvolite. Priđi mikrofonu samo. Dole se uključava. Vojin Radovanović, Srbin Info. Interesuje me, pa evo mogu gospodine Vuletića da pitam, vidimo da interesi Ruske federacije su u skladu sa interesima Republike Srbije i da Ruska federacija kao takva nije za kršenje Ustava Republike Srbije, pa mene zanima zašto vi kao nekome kome je stalo i do vladavine prava i do pravne države gurate Srbiju kao onima koji priznaju nezavisnu Republiku Kosovu i samim tim krše Ustav Republike Srbije. Pa, bit ću sasvim otvoren. Smatram da je Ustav iz 2006. godine jako štetan po interese Srbije. U preambuli tog Ustava mi imamo praktično fikciju. Fikcija je zato što je jasno šta se desilo 1999. godine. Jasno je da je u Kumanovu potpisana kapitulacija. Podsjetiću da predsednik Vučić to naziva danas i ovih dana delimičnom kapitulacijom. Nema hrabrosti do kraja da kaže da se radi o kapitulaciji. Podsjetiću da je do te kapitulacije Srbija vodila 4 rata 90. godina i da je kulminacija tih ratovanja bila sukob sa NATO paktom koji je bio potpuno sumanut, do kog je dovela nacionalistička politika Slobodana Miloševića. Kada sam rekao maločas da imamo kulturu gajenu, kulturu sećanja i relativizaciju ratova 90-ih, mislio sam pre svega na Vojislava Koštunicu, koji je kasnije sve to kroz vođenje svoje politike, medijske strategije i tako dalje upotrebio i iskoristio da zarobi državu, pre svega sa tim ustavom 2006. godine. Podsjetiću da je za taj ustav napravljen popriličan konsenzus. Taj ustav su izglasale sve stranke. Srpska radikalna stranka, SPS, DSS, tadašnja demokratska stranka. Bilo je svega desetak poslanika koji nisu glasali za taj ustav. I sve, kompletan politički kontekst su postavile konsenzusom sve te stranke koje imamo i do dan danas. Razlikuju se samo malo pojavni oblici. Podsjetiću da su sve te iste stranke isti ljudi tada izglasali energetski sporazum kojim su poklonili NIS i predali interese Srbije Rusiji, a za tobož čuvanje Kosova u granicama Srbije. Ako mi imamo pre 3 dana zabranu predsedniku Vučiću i ministrima koja je došla sa Kosova da mogu da posete Kosovo, a neobjašnjeno je ovde zbog čega je ta zabrana stigla, a imamo par dana pre te zabrane pronađene leševe u masovnoj grobnici kod Raške i da ne postavi u javnosti niko pitanje da li to jedno sa drugim korespondira. O čemu mi onda dalje pričamo? Ja vas razumem kad me to pitate zašto se mi ne držimo ustava, nego se Rusija drži našeg ustava. Meni je to potpuno logično.
zato što je Rusija verovatno poslednja koja će da napusti tu politiku. Ovde se, nažalost, Srbija predala ruskim interesima i Srbija umesto da se rukovodi i vodi svojim interesima, rukovodi se ruskim interesima. Ja sam malo čas rekao da mi moramo da reformišemo kompletan politički establishment i naša saradnja mora da dovede do takve poslaničke liste koja će biti pred Srbijom na sledećim izborima i do takvog predsedničkog kandidata i kandidata za gradonačelnika koji će reći narodu istinu. Istinom se mora doći do političke pozicije koja nam daje lagodno posle vreme i potencijal da se politikom bavimo. Može samo pod pitanje. Može, ako da. Kažete da je Sloboda Milošević nacionalista i da je za ratove 90 kriva nacionalistička politika Slobodana Miloševića, šta je onda, na primjer, Stjepan Mesić, sa kojim ste zajedno potpisali apel 88, koji je koji ima dve sporne izjave upravo u tim godinama. Jedna je da je njegov posao gotov, Jugoslavije više nema, druga da je Hrvatska pobedila u Drugom svjetskom ratu dva puta, prvi put 41. pa 45. godine. Znate šta, ne možete da me stavite u poziciju da ja sada ovde branim ili tumačim dve rečenice tadašnjeg predsedavajućeg Stjepana Mesića, a imamo kompletno od 90. godine pa do 91. 2. 3. 4. 5. kompletan nacionalistički narativ koji je došao iz Srbije, koji je započeo ratove, koji je prvi krenuo u razbijanje bivše Jugoslavije. Nije je Mesić razbio, nego je razbila Srbija svojim nacionalizmom. I podsjetiću, evo imali smo pre nekoliko dana obeležavanje u Vukovaru streljanja ljudi koji su iz bolnice izvedeni na Ovčari. Otišao je izaslanik predsednika Vučića Veran Matić, poklonio se senima tih žrtava. I mi sada ovde pričamo 2020. ko je kriv za to. Zašto je otišao Veran Matić, koji je izaslanik našeg predsednika Vučića, i to uradio? Koliko vredi taj čin Verana Matića ako mi ovde imamo u ovoj današnjoj vladi Ratka Dmitrovića, koji je 90. godina bio jedan od perjanica ratno-huškačke propagande sa RTS-a, jako malo vredi. Koliko vredi ako imamo Veselina Šljivančanina u glavnom odboru Srpske napredne stranke, kad se Veran Matić pokloni u Vukovaru? Ne, mnogo je, to poklonjenje u Vukovaru bi moralo da bude poslednji izraz ispravno vođenje politike. Kad to kažem, mislim na ispravan pogled u prošlosti, mislim na ispravan pogled na ratne 90. Meni je žao, ali Srbija je glavni krivac za raspad Jugoslavije, Srbija je svojom vojskom, paravojnim jedinicama i policijom upravljala tim ratovima i preko 130.000 žrtava ukupno imamo na prostorima ex-Jugoslavije, imamo milion raseljenih, a između ostalih Srbija je platila i jako skupu cenu i još uvek plaća tu skupu cenu neproanaliziranog i neartikulisanog kasnije te analize političkog stava šta se nama desilo 90-ih. Prema tome, ne pristajem na to da ja sada ovde budem u poziciji pred vama, koje smatram tako trik pitanjem, da ja branim Stjepana Mesića. Ja hoću da pričam o ovome što je dovelo do ove današnje situacije i zbog čega je, i zbog čega je Srbija ovde gde jeste. Samo mikrofon. Dakle, i evo ja ću mladom kolegi, novinaru, pošto vidim da ga to pitanje zanima s razlogom, to nisu nelegitimna pitanja, to je sve u redu. Ja sam imao prilike da se družim i sarađujem sa Stjepanom Mesićem i par puta sam bio prisutan kad ga je nas nekoliko ljudi pitalo da isto objasni to šta on mislio po time da je on došao da završi raspad Jugoslavije. I s obzirom da znam i kontekst iz tog vremena i znam šta je on rekao, dakle, stvar je sledeća. On je to rekao u momentu kad je bilo jasno da Jugoslavije više nema. Dakle, to je bilo posle one serije kada je taj putujući voz Milošević, Kučan, Račan, Gligorov i ostali koji su u tom momentu bili na čelu svih republika, obišli celu Jugoslaviju, pokušavali da se dogovore,
i nisu uspeli da se dogovore. I ratni sukob je već počeli. Dakle, Stjepan Mesić je veliki Jugosloven. Dakle, njegova ideja nikada nije bila da treba da se raspadne Jugoslavija, ali je on video dokle je već stigla ta užasna politika Slobodana Miloševića, koji je razarao Jugoslaviju iz sve snage, a i on i njegova supruga tvrdili da štite Jugoslaviju. I onda je on samo to rekao, da to formalo, i to je ceo svet bio toga svestan, da više nema smisla. Ovo što je drugo rekao, da je Hrvatska dva puta pobedila, i znam i tu šta je mislio, mislio je se Hrvatska 41. uključila jedan deo Hrvatske, ne HDZ, ne nezavisna država Hrvatska, NDH, nego jedan broj rodoljuba i antifašista uključuje antifašističku borbu, a 45. je postala deo Jugoslavije slobodne, koja je bila na pobedničkoj strani antifašističkoj. To je Stipe Mesić mislio kad je o tome reč. Inače, pretpostavljam da i vi znate da je za sve vreme rata situacija bila sledeća. Jedan jedini vojnik ili paravojnik iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, bilo gde, nije stupio na tlo Srbije, nije ispalio ni jedan jedini metak, nije ubio ni jednu jedinu osobu. Obrnuto se i te kako dešavalo, dakle, i vojska koja je izmanipulisana bivša JNA i ogroman broj paravojnih jedinica iz Srbije je započeo rat na području Bosne, Hercegovine i Hrvatske i tako dalje. To su stvari koje ceo svet zna, ja pretpostavljam da to ne treba više ni dokazivati. Hvala. Imaš još pitanja? Hvala. Izvolite, da li ima još neko pitanje?